I šta je tu pitanje? Nosio je. Dovoljno od mene. Nosio je na svojim rukama, da. Šta je tu pitanje, šta da kažem? Pa dobro, dobio si pohvalu. Pa ništa, ja ću to uraditi svako, ja sad neko da me napuši do kraja i da mu nije dobro, ja ću mu pomoći, ja sam takav i to je to. Bravo. A s čom sam čak i dobar, eto. Ko ste pada? Šta da hvala tom što je video to, eto. Tako je i Slova, dečko, on je... Mislim, išao iza i došao, pitao je nekim umilim glasom, da li si dobro, šta je bilo i to je to. Pa jeste, tim glasom ako vojvođanskim naglasom je rekao i to je to. Žuti me preduhitri, mogu samo reći. Hvala. Pa bio sam tu odmah blizu, a ovi koji su gledali, samo su gledali. Ja sam ostavio svoje pivo, pouzeo kiju i odneo, šta da radim drugo. Ja sam pokušao da digneš, žuti rekao neka biće, ja ću...